Hej, zdravo dragi prijatelji, dobrodošli nazad u Super Mario 3D World. Ovako, i dalje smo u ovom specijalnom svetu World Bowser, ali imamo samo još jedan život. Pogledajte zadnju epizodu, zadnji svet, drugi svet od zadnje epizode. A ludo, uspeli smo sve da stignemo da pokupimo sa zadnjim životom. Ne mogu da verujem, imamo samo još jedan život, od 101 života, ostali smo sa jedan životom. Cool, ko vam smije da igra Peach? Nije, Tot. Todi, ajmo Todi, ja opet neki kolač, ja opet neki miševi. Ok, cool. Hoću ovde dole. Ok, ovako mi moramo tu dole. Ja... Ne! Ja sam nevin. Op, ajde. Jel daješ nešto osim pare? Ne daješ ništa, baš te briga. Ok, dole nema ništa posebno, osim ovaj bumerang. I to je dobro, i to je nešto. To je jako. Da vidimo šta ima s one druge strane. Da li ima tu još nešto, osim miševi, nema ništa. Miševi sa ovim bre, sa ovim trnjama. Ili kako se već kaže. Ej, hoću gore, nemoj da se baš. Sad, Todi! Ajmo. Cool. Kolač. Bowser voli kolači. Da li ima ovde nešto gore? Verovatno, šta znam. A možemo da provalimo. Evo ovako. Verovatno, ne, jo. Verovatno mora nešto biti tu gore. Ne bi za džabe bilo ovo. Op, to, ti si moj. Da li ima tamo još nešto? Izgleda nema ništa, okej. Onda, hajmo regularnim putem. Ovo se malo brže vrti. Bežite, smetati me, ovo je smetati me, smetate me, smetati me, ko te smetati me, nemam pojem. A, neka zvezda između, ne vidi se, ali mislim da moramo sve odnižiti, zašto mogu toliko daleko u levo da vrtim? A, da se vidi ona druga zvezda, naravno, što smo pokupili, mislim, prvo ono. A, moramo verovatno njih da ubijemo tu sve, nisam siguran, ali da testiramo za svaki slučaj. A, imamo vremena, prijatelji, klipovi ovako nisu toliko dugački, tako da. Imamo vremena koliko god hoćemo. Vi ste mladi, ja sam star, tako da imamo vremena. Okej, cool. Jel da me ne sniči, da me ne zniječi ovo. Ej! A, da li ja moram, a ne moram verovatno njih da ubijem sve. Ani neću, brate, neću, a ono bi bilo glupo da njih moraš da ubiješ za neku zvezdu. Ne bih rekao da moramo to. E, ovo već može. Da ćemo dobiti? Nećemo, nećemo. Ne, ovo imaš da mi platiš. Okej, mislim da smo ubili sve, ali ja... Ništa nismo dobili, ne. Jesi videli da je pečat? Kako? A, super! Ej! Ej! A možemo i tako stići do pečata, ali treba mi ovaj bumerang. Ej! Ne vezi! A, joj, sad sam mali. A ne smijem da izgubim više toliko... živote. Živote moj. Moj živote, životiću. U kafanu navratiću. Njenu pesmu promašiću. I ona ima da me ubije za to. Ajmo sada, Tori. To. A sad imam dve fore. Možemo ovako. Dobro da je ovdje bila platforma. Ili onako. Na onaj način koji treba. Znači ovako da ih ubijemo sve. Jao, 90 sekundi. Ne mogu da verujem. Zašto toliko malo? Tek smo našli jedan pečat, tek smo našli pečat, da gde je druga zvezda, gde je treća. Moramo da požurimo, prijatelji, ja se njam ako ćemo izgubiti ovde sad. Zašto se izvinjam, ne znam ja. Jaaa, a mora biti, evo, izazov, ali nema ništa sad od izazova. Jel nemamo, ovu brate nisam znao da me to boli kada skočim na njega. Nema ništa sad od izazova, napreću mi taj svet još jednom. Ukoliko ošte stignemo do cilja. A, evo ga. Todi to! E, ste vidjeli da tamo ima još nešto, tu gore možda se penjao. A, napravit ću mi ovaj svet još jednom, prijatelji, odmah sad u nastavku. Jel, mi se svidio ovaj svet, dosta zanimljiv.
Ha, to di sa bumerangom, cool. Možemo dobiti onu zvezdu, ono je tamo izazov. Ja, nadam se da ćemo ovdje imati Todd avanturu, ono, kada mi pomažemo Toddu da pokupi sve te zvezde. A to najviše volim u toj igri, znači mnogo mi se sviđa to. Verovatno ćemo dobiti Luigija. Mario, pazi njega! Otkad ga nismo vidjeli, brate, ja sam izuraja kako izgleda. Dobro, ne vesem. Ovako nako moramo dole, jel imamo tu pečurku ili bumerang? Pečurku. A, nemamo ništa, okej. Zajebao sam se, nisam lepo obidao. Ma nismo dobili pečurku, šta ti je? Ma nisi ti lepo obidao, brate. Okej, dosta smo se dugo zadržavali ovde. A, okej, razumem. To je za ovu zvezdu bilo. Ej! Ej! Mani me gore! Da, ne znam, barem ćemo sa... Jao, zadnji život, prijatelji. Znate šta znači ovo? Ne! Jo! Dobro je. Ne! Mario! Mario! Ste videli kako zebava? Baš hoću da idem game over, ne mogu da verujem. Okej, ovdje nisam toliko dobro mogu ništa da reagujem. Šta? Nemam pojma šta sam. Jao, cvečo, jedna glupa, piranijska. Izgleda ćemo ići game over ovdje. Moguće. Sve je moguće. Dobro, i mislio sam da skočim, da prođem ispod njega, ali nije skakao, pa ono u zadnji sekund sam skakao. Kako ludo. A, čekaj malo, brate, gdje je bila zvezda? Morat ćemo da čekamo. Ajmo sada ovdje da se klopimo. Može. Da li ima nešto desno tamo, otkud znam, brate, imali smo... Da, pečat je bio tu. A, da, dobijemo bumerang, cool. Daj mi bumeranga. Ekstra. A, sad imamo malo vremena da se zebamo, možemo i da gledamo šta ima sve ovdje. Osim, da, imamo izazov tu dole, naravno. To je dobro. Oho, jeste bili ovo, koji skill? 4 od 1 put. Mislim, ono, svi četvoro. Sve četvoro, u stvari. Okidoki. Ima još nekoga? Da, nema. A, sada, izazov, okej. Jo, brate, gdje je zvezda? Da li je ovdje? Na desnu stranu. Okej, barem smo pokupili zvezdu, to je dobro. Okej, ovo je druga, a gdje je treća? Okej, opet mi se ugasio mikrofon, oprostite, a nisam vidio treću zvezdu nigde. Možda je tu opet gore, ali ja ne bih rekao da mi možemo to sa Marijom da radimo. Ako je tu negde... Jao, sreća. Jeli, stvarno, nemam više, ovo je zadnji život. Ali, daj, znate gdje je zvezda, mora da je... Ne, nisam to hteo, prijatelju. A, joj, to je sreći, prijatelji. Htio sam da idem tamo gore, tamo, ali nama treba, ja mislim, mačka za ovo. Nisam sigurno, ali ajmo još jedan taj svijet da radimo, ja bih rekao. Pošto ovako, ono, brzo smo ovo završili, da radimo to još jednom. Hajde nećemo, ostavi tu. A, hoću ipak da pokupim zvezdu, oprostite. Sorry, šta mora, to se mora. Hajmo, uzimi pić. Luigi, on je dobar za ovaj svet. Jel, dosta visoko skače, samo problem je da smo mali, i ako nas još nešto pogađa, onda će biti zajebano. I gotovo je game over. Ne, imamo još jedan život, cool. Ali, opet smo mali, ne, nismo, veliki smo, ekstra. Jo, Luigi! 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 Okej, dobro je! Ja što sam se uzrao! E, ovaj put nećeš da me zajbeš. Ovaj put ću ja tebe da zajbem. Cool. E, zadnji život, prijatelji, možda ćemo ići ovdje game over. Mada, ne bih rekao, ali vidjet ćemo.
Nemoj da baksuzirate, jel to ne valja. A mislim da znam gde, a tamo je vjerojatno na kraju je ovaj treća zvezda, sigurno je tamo na kraju. Ali problem je da imamo samo još jedan život, prijatelji. Okej, ne diraj me! Op. Dobre, dobre. Luigi, dobre. Beži. Ok, ovaj pečat nam ne treba više, ovo ćemo uzeti za rezervu. Moj si, cool. Ovdje isto više ne moramo, jer smo sve pokupili tamo. E, super, to je bilo tako jasno. E, samo da se ne zajebim sad na kraju, da ne skočim opet na zastavu. A nisam ni htio da skočim na zastavu, ne znam zašto me odbacio tamo. Nemam pojma. Da li ima neki drugi put do tamo? Ima, evo ga. Ja, da ću ja ovo da uspem, prijatelji. Od kolača se skače na zastavu. Game over. Prvi put. Posle 101 života. Pazi ga. Ja, gotov sam. Ali ustaje opet. Imamo 5 života kao što smo imali na početku. Ne mogu da verim. Game over smo išli. A dobro, nema veze. Nije toliko opasno, prijatelj. Nisam ja taki pro gamer. A if you get game over, all thought houses and lucky houses will open again. A, vidi, vidi. A dobro, nećemo to koristiti. Nije to toliko. A, varam bitno da koristimo. A, morat ćemo opet to prijeći ovu zvezdu, pošto znam gdje je zvezda, ono, hoću da je pokupim. A, trebao sam sa Luigijem. Okej, može i Todd. Todd je dosta brz. A, sam te zajbao. A, si me zajbao. Čekamo, gdje je pečur, ovaj, pečurka. Okej, naves. Dobro, imat ćemo tamo ovaj bumerang. Ja, prijatelji, znam, oprostite što ono ponekad duže traje. A, dobro, nije toliko opasno, šta znam. Neki voli ono da se ne katuje, neko voli da se katuje. Ja iskreno da vam kada ne volim da katujem, ali šta znam, pričao vam prethodno nekoj epizodi, a prošlo je, ja mislim, preprošlo. Toliko sam se mučio, a godinu dana da ubacim klipovi, sve to da bude cool, za svako da bude ekstra. I na kraju ništa nisam imao, ja toliko sam gledao da bude profesionalno i sve to. Ja katuo sam, znači, znate koliko klipa sam ja katuo, brate, to su bili 700 klipova što su oni meni... Ono, uništili, brate, razumete, ja, ono, ne katuj mi se nikako više, znači, ja nemam više volje da katujem, šta znam, dosta sam smoren od toga što su mi zatvorili kanal, dosta sam razočaran, dosta me to pojelo, a majke, znači, godinu dana, nije to malo, prijatelji, nije to malo, e, šta je ono tamo neka platforma, jeste vidjeli, da će mi stići nekako do one platforme? Vidite? Da li mi možda skočimo odavde do tamo? Šta kažete? Nama ovdje treba mačka, prijatelj. Nisam siguran, da li da rizikujem da skačem do tamo? Da li će to da uspe, brate, sa ovim skokom? Ne mogu da verujem, uspio sam, ku. A to i treba tako, samo s ovim skokom on to možda uspe. Ej, evo ga zec. Jao, tebe moram da jurim ovdje. Ali sa Toddijom to nema, nije problem nikakav, jel, on je dosta brz. Okej, imamo i treću zvezdu. Ja sam znao što smo se malo ovdje duže zadržavali, a jake nije toliko opasno, šta ćeš. Uglavnom, mi smo upecali zadnju zvezdicu. Cool, idemo sljedeći svet. A i dalje je danas 23. maj, i dalje je ono ista sesija, i dalje mi je rođendan danas. Ja se nadam da će ono lajkujte klipove malo više i ovišno ne lajkuju, da će lajkuju klipove i tako. Ono, za rođendan. A, cool. Ok, imamo 204 zvezde. Ne mogu da verujem. Cool. Dobro smo prošli. A ako ste igrali vi ovu igru, ubacite mi u komentaru koliko ste vi zvezde pokupili. Ko smije da igra? Pič.
Mario, okej. Okay. Htio sam reći Mario, ali rekao sam Peach. Ovo ne broj. Jao, opet ovaj voz. Voz je dosta zajeban, dosta naporan. Ali ok, uspećemo, imamo bumerang. Ej, zvezda, što ćeš ti ovdje? Može? Brate, ovo te boli glava kada ono... Uuu, pazite ga. Pelikan. A, morat ću da ih ubijem, da vidim, a možda ima tu neka zvezda. Ovaj voz nije toliko težak, ja mislim. Što znam. Imamo puno prepreke. Ali nisu opasne. E, silazi dole sa voza! Ne, ja! Jao, što me zajebo, ste ga videli? Ah, come on. Ok, nije toliko opasno. Hajmo bumerang uzim opet. Mario, ne zevavaj. I skok. A! Dobili su po pici. Okej. Ne mogu da verujem kako me... A, mislim da ćemo dobiti zvezdu ako ih ubijemo. Ako ih bacamo niz platforma. Odakle mi opet ovaj... ovaj bumerang. Zar ga nisam potrošio? A ne, ja sam ga imao u inventaru. Znate da sam uzao ovaj cvet, pa zato ostao. A, cool. Jao, nisam to hteo. A, ne, ajmo ovako. Jo, brate, pa nije fair! Sad ću džavo da ih bacim iz platforma. Ja se nadam da se ne dobi zbog toga zvezda. Voda! A, evo je zvezda. Da li je druga ili treća? Ne veze. I ostala zvezda tamo. Treba sam prvo ovo iza mene da pokupim i onda... Aj, joj, sad nemam više ni bumerang. Okej, nije opasno, imamo cvet tamo. Znači sad znamo gdje nam je zvezda! Ali morat ću ipak ovi da ubijem ovde, jer su dosadni. Znam, prijatelji, smotnut sam. Kao Sajla. Kao Sajla. Sad smo mali, super. Pardon. Sad smo mali i dosta jadni. A, joj, kasno, ove rane sam skakao. A, come on, ovo nije lako prije. Jeste lako, ali, ono, gubiš koncentraciju sa vremenom. Sam da izgubim ovaj cvet odmah, kao malo pre, to bi bilo dosta glupo. Neću valjda ovdje, okej, cool. Ovako da nam ne smetaju, zato ih ubijem ovdje. Hej, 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 beži, beži! A ste smotani! Jo, ne, ne, Mario! Okej, nema veze, nisi uspio, nema veze, beži. Beži, zvezda! Ekstra. Da li je druga? Jeste druga, nema veze ako smo izgubili. Jao, vrata. Jao, mini gumba. Pečat! A otkud sam ja znao? Jao, požuri!
dobro je, smo ga uhvatili, jesmo, ne mogu da verujem. I to je kraj ovde. Moram da čekam to. Okej, okay, e, šta, a gde nam je treća zvezda, prijatelji? Da li je tu unutra? Jeste. Ekstra, našli smo sve, cool. E, sad samo moraš da pobedimo protiv bossa, a to verovatno neće biti toliko lako. Idem časku do dole da vidim, a samo pare. Samo pare, ne, ja nijam power up. Jedan item, da mi možemo tu unutra, ne možemo. Proste upozorni ovaj Bowser, ovaj vatromet, tako. Ok, prijatelji, ajmo da se borim. Za život, Hunger Games. Ima Super Mario mod, mogu da vam predstavljam nekada. Opet ova, kako se zove više, ubacite u komentari ako znate kako se ona zove. Jao, šta mi je. Wow! Ne! Ajoj, brate, nije lako kada puno ima, moraš prvo da vidiš koja je od njih. Samo violetnom zvezdom, to je ona. Ne! Skoči to! Jao, kako sam bio u stresu sada, nemate pojma. Super, uspeli smo. Ekstra, prijatelji, wow. Samo još zastavu da dohvatimo. Da dohvatimo. Okidoki. A nisam siguran da li ima još neki svet. Ne, brate, nisam sa kraja, sa ivice skaka. A, dobro, nije toliko opasno. Okidoki, prijatelji, ja bih rekao, to je to. Evo koje svetove ćemo otključati. I pečet smo dobili, cool. A puno pečeta nam fali, dobro, ono, nismo pokupili, ja mislim, 5-6 pečeta. Ali okej, prijatelji, nema se, a fali se bili tu, ako vam svijelo, ostavite neki like, ako ne, onda dislike, i postavite Facebook stranicu, ostavite tamo neki like, i šerujte klipove sa prijateljima, hvala vam puno za to, i slušamo ću, decu, uvidimo se, i čao!